Kao đavo, crvene oči ovako, ovako, ovako ustaju, ovako, ovako, kao đavo se okreće kod mene i, ovako, i samo se ovako vraća napred i staje. I staje, izlazimo mi iz kola i policija kreće da se dere. Stanite, uhapšeni ste, stanite, ne znam. Ja krećem ovako, ovako, ne znam o čemu se radi i prilaze neki čovjek kao, kao ti si ubio čovjeka, kao ti si saočesnik jer si sela s njim u auto, uhapšeni ste, kao molim vas, kao, se, kao zonete se na auto. I ja krećem da vrištim, u tom trenutku vidim mamu kako trči ka meni. I ja je vrištim, mama, mama, spasi me, kurnem ti se, nisam nikoga ubila, ja nisam kriva, nisam kriva. I ona trči ka meni to, i ja hvatam ovog čovjeka za policajca, hvatam za uniformu, ja ga držim, ja ga treba, kuljam su se, ja nisam ubila nikoga, nisam ubica, nisam nikog ubila. Rekao, ja sam samo ovog čovjeka, ne poznam se, ja sam u auto, on nikao ne zanima nas, kad si u auto, saučesnik s njim, ti si uhapšena. Pojavljujete se ti i tata sa druge strane i krećete da napadete ovog čovjeka, da ga udarite, drže vas policajci, a ovaj čovjek ovako stoji ovako, gleda u mene ovako. U očima ovako idu, ono, kao djavo, djavo neki. I gleda ovako u mene. Ja vrištim, derem se, bacakam se po podu, vi me držite. Otkud ja sam? Ti si se pojavio s tatom. Nije se da. I u tom trenutku, hoće da mi stavi lisice, ja ne dam. Ne dam ovako, držim oko ruke, ovako, ne dam. I u jednom trenutku me uhvati ovako i stavi me lisice i mi odlazimo svi u stanicu, nas četvoro. I taj čovjek i svi stoje i sedimo u stanici i u tom trenutku se Dušica pojavljuje na TV-u. I sad, tad je smiješno, znači, znaš kako mi je odvratno. I Dušica govori kao, Luna je optužena za to i to, zbog toga i toga, kao, molim, nek se Anabela i Gagi spreme da odu u sobu da objasne delo svoje čerke, tako nešto. A ti sediš pored meni, ako me držiš za ruku, znaš. Ja te pitam šta će biti. Ti mi ne odgovaraš ništa, niko mi ništa ne odgovara. I oni odlaze u tu prostoriju kao da mene kao odbrane i Dušica kao na TV-u saopštava kao Luna je kao osuđena na par godina, kao toliko i toliko zbog kao ubistva nekog tamo. I to mene Dragana budi. Možda veraš? Košmar oko. A znaš kakav košmar? Kao stvarno da se desi, tako sam se osjećala kao da se stvarno dešava sve. I nema kraja, ne mogu da se probudim. Taj čovek, znaš na što liči? Ja, on je užas. Opisala si mi. Tako je to. Ужас.